uključi me da budemo ravnopravni. Idi očisti kad sto, ti molim. Dođeš kod mene u firmu da radiš, ne, kad ga ja budem zaposlila kod mene u firmi da radi, ja ću mu dati neko... E, vidite, kad ga ja budem zaposlila da radi kod mene u firmi, u Resident Skillsu, on će tamo biti mnogo bolje pozicioniran nego ja kod njega. Idi očisti sto. Zato što sam ja mnogo bolji čovek od tebe. Tako je. Dođi će on na moja vrata, zaposliću ga ja, primit ću ga. Ovo nemoj da... Najakademski građan. Pa izvini, molim te, da. Dino Baraž, ostaješ u Baranju. Doriši me, obraćam ti se, divni, nisi u pravu i nemoj da govoriš stvari u koje sam ne veruješ. Čuješ, jer ti to ne dozvoljava. Slušaj, šta ti čika deda priča? Ne može tako, Bosanac, to nije istina. Dečko zaslužuje apsolutnu tvoju pažnju i moraš da ga nahvališ. Ima samo 16 godina, pogni Apolon. Ponovi sada, ajde. Dobro bre, Dude, moji Dude, prestani već jedno. Ajde, ponovi, ajde. Dečko zaslužuje svu pažnju, Cecinu i moju. Hvala lepo.